Pre neki dan smo imali sastanak, Dušan Radović, jutro ste se čuli, sutra je sakupljanje sekundarnih sirovina. Da, sutra idu naši kontejneri, ranim jutrom, negde oko 7 ujutru, će biti postavljeni i onda ide onaj dogovor za utorak, za 8. septembar, dakle sve ide po planu kao što smo dogovorili.